Dobar dan. Dobar dan. Da vam kažem nešto, da nam se pre neki dan niste javili. Mi sad koji imamo, moramo da pratimo mnoge stvari. Negde bi pomislili da se vaš slučaj odavno završio. To toliko dugo traje i toliko je nekako sada jasno da u stvari jedan kolektiv, ili meni se bar tako čini, ne želi da sarađuje sa nekim ko je na čelu tog kolektiva, a da jednostavno tu negde sporazuma nema. Gde se vi razmimoilazite, ko tu ne shvata, ko tu ne čuje i kako je moguće da kada su 2 i 2, 4, ovde je stalno 6. Jesu li uopšte? Samo da uputimo sve naše gledalce. Dakle, doktorka Ljiljana Simić, vi ste iz... Specijalista psihijatrije. I moram da vas pitam, jesu li 2 i 2, 4? Dakle, zaposleni tvrde da od VD direktorke Ivane Stašević-Karličić trpe maltretiranje. Da li ste vi jedna omanja grupa zaposlenih i o čemu se ovde radi? Hvala vam na pozivu. Potpuno vas razumem i prirodno je da posle 6 meseci, odnosno 7 meseci štrajka, da je negde javnost, čini se, bila umirena sa idejom, pošto je ministarka zdravlja izašla javno i rekla da je dala predlog i zahteva smenu VD direktorke, očekivano je bilo i u javnosti da je to rešeno. Nažalost, rešeno nije. Naprotiv, stvari su iz meseca u mesec eskalirale. A inicijalno, kad je krenuo štrajk, nas je bilo 60% potpisanih za peticiju za smenu VD direktorke i na takav način smo negde napravili test da li ustanovi zaista vlada nezadovoljstvo i da li ima ljudi koji su zainteresovani da dođe do razrešenja. Inicijalno preko 60% zaposlenih, od tada do sada može se reći da je ceo kolektiv apsolutno saglasan i svi su u iščekivanju od četvrtka do četvrtka. Ceo kolektiv. Ceo kolektiv, jer vlada zaseda četvrtkom i kadrovske komisije su četvrtkom. Ministarka zdravlja je još u novembru mesecu, pošto smo joj dostavili veliki broj dokumentacije koja govori u prilog tome da je narušena zdravstvena služba, da je dezorganizowana klinika, da zaista zaposleni trpe neverovatan teror koji podseća na jedan kazamat poput Golog otoka i tako se i osjećamo. Ja moram da vam kažem jednu stvar. Mi smo imali dva razgovora sa direktorkom i iskreno da vam kažem, moja iskustva sa vašom direktorkom nisu ni malo prijetna, ali to i dalje mi ne dozvoljava da apsolutno zastupam jednu ili drugu stranu. Ja moram da vas pitam šta je tačno to što vi zamerate i da li je ta žena bila vaša koleginica? Kako je ona uopšte došla na tu funkciju i o čemu se radi, o principu ili o fotelji? Dakle, ajmo redom, jer ovo što ste rekli uopšte nije prijetno. Naravno da očekujemo od vas da se bavite objektivnim novinarstvom i sve vreme kad god smo izlazili u javnost očekivali smo i da druga strana daje neko svoje mišljenje. Dok druga strana paušalno i personalno nas karakteriše, mi ne idemo uopšte, mene njeno ime i prezime ne zanima. Zanima me organizaciona sposobnost osobe koja rukovodi ustanovom i ono do čega je ustanova najzad došla. Na kraju krajeva za nas je 5 godina prikupljenja dokumentacije koja govori u prilog tome da je narušena zdravstvena služba. I ne bavimo se, kažem, personalnim odnosima sa gospođom Karličić, već nas isključivo interesuje dezorganizacija bolnice, odnosno šta je sve dovelo do ovoga da se opredelimo. Na prvom mestu zaposleni psihijatrija klinika dr. Laza Lazarević, znate da leči ozbiljnu psihopatologiju, neophodno je da kolektiv ima jednu harmoniju u radu i neophodno je da postoje elementarna, naravno disciplina neophodna, ali i elementarna kolegijalnost i pristojni odnosi. Kad kao zaposleni trpimo veliki pritisak spolja od bolesnika i patologije koje dolazi, mi moramo da imamo koheziju unutar klinike. Nažalost, odnosi su potpuno narušeni. Kako je došlo do toga da VD direktorka bude baš ona? Da, ona jeste bila naša koleginica. Naša bolnica pripada SPS-u. I oni kadriraju rukovodioce SOS. Vaša bolnica pripada građanima. Zar vaša bolnica ne pripada nama? Mislim, ako smo mi ti koji plaćamo osiguranje i ako smo mi građani, kako možda pripada SOS? Bilo koje partije. Nažalost, i mi smo mislili da je tako, ali ova događanja iza su nam pokazala da stvari ne stoje tako. Resorno je naša bolnica u podeli partijskoj dodeljena SPS-u i oni godinama kadriraju kadrove i daju za direktora, odnosno VD direktora. Prethodni kadrovi nisu nama nikad pravili probleme, naprotiv, mnoge su radili na oporavku klinike, instaliranju i na dobrom rejtingu, do aktualne situacije.
Znači, nije do partije, nego je do osobe. Do osobe. Da spitam sam nešto. Ja bih volao da u razgovor uvedem i medicinskog tehničara, Nemanju Spasojevića, koji će govoriti u prilog tome da u stvari različite strukture vaše bolnice su takođe jedinstvene u ideji da treba nešto uraditi po pitanju nezadovoljstva vas koji radite u bolnici Laza Lazarević. Nemanja, dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Dajte nam samo eto, vašu ideju da i vi danas budete ovde sa nama. Smanjite malo samo televizor, ako to čujemo toga, ili se vraća ton. Vraća se ton. Dajte nam samo i vašu ideju da i vi danas budete učesnik ovoga što se zove skretanje pažnje javnosti na problem u bolnici Laza Lazarević. Kako vi vidite? Šta je najveći problem i u čemu najviše greši BD vršilac dužnosti upravo ove bolnice? Kao što je dr. Kaljilja rekla, izgubila harmonija u radu, poremetili su se međuljudski odnosi i došlo je do zastrašivanja od strane menadžmenta nas zaposlenih koji smo izašli da iskažemo nezadovoljstvo. Znate, nije izašlo direktor kaže često navodne nestak, nekako su to išli i prijatelji tehničar. Jako, jako loša veza. Izvinite, kolegama. Izvinite, molim vas, Nemanja, jako je važno da kada govorimo o ovako važnoj situaciji, da imamo kompletan utisak. Kada sam već tu, samo ću zamoliti kolege iz režije da probaju da poprave ton, jer apsolutno vas ništa nismo razumeli. Dakle, ajde da probamo ponovo. Da li me sada čujete? Da. Da, kažem, kao što je dr. Kaljilja napomenula, došlo je do poremeća u harmoniji rada. Odnosno, to traje već 5 godina, uključujući ceo ovaj COVID i celu ovu pandemiju. Došlo je do nekih zastrašivanja nas koji smo imali drugačije stavove i drugačije mišljenje. I nije kao što direktorka kaže da štrajkuje nas 15-ak, nego su to uključene skoro svi zaposleni iz svih struktura, od portira, spremačica, servirki, medicinskih sestara, lekara, doktora nauka. Znači, nije to mala grupica ljudi, nego je to ogroman broj zaposlenih koji se jednostavno ne slaže sa načinom rukovođenja. A način rukovođenja je po nama loš zato što ne postoji jedan kontinuitet u radu. Znači, moram da napomenem sada neke podatke. Za vreme trajanja samo štrajka od 29. septembra do danas, ukupno je podeljeno 67 aneksa ugovora o radu. To znači da je nas 67 sa svog radnog mesta prebačeno jedan puta ili više puta na drugo radno mesto. I to dovodi do jedne onako zbrke u radu, jer i pacijenti i zaposleni više ne mogu da ostvare svoje, da se povežu i da ostvare najbolji način rade. Znate, vi dolazite na posao i ne znate koliko ćete se tu zadržati. To bukvalno izgleda tako, kao nekada, kada se dolazilo, pa onda raspoređuju, ono, kao radnici u fabrici, pa sada raspoređuju gde će ko da ide. Dala je direktorka takođe 4 otkaza. Ne bi rašila nas koji smo na početku izašli javno i istupili i time je mislila da će možda ugasiti štrajk. Nije samo to što je ona dala otkaze, nego je već i 4 kolega otišlo za vreme ovih 6, a evo sada već 7. meseca. I od toga su otišle i doktorka specijalista psihijatrije, socijalna radnica, medicinske sestre i tehničari. Znate, ljudi pokušavaju da u svim tim uslovima koji su jako teški, znate, jako je naporno, da pored posla koji je psihički inače jako zahtevan, vi imate i rukovodioca koji vas maltretira, a maltretira vas tako što ne možete da dođete na posao i da mirno i opušteno obavljate svoj posao, nego ste stalno u nekom grču šta će biti, gde će prebaciti, koga će prebaciti, kome će dati opomenu, kome će dati otkaz. I onda ne možete da pružite, koliko god se trudite, ne možete da pružite svoj maksimum. Moram nešto da vam kažem. Ovo je najakutnija situacija kada je zdravstvo u pitanju, ali nekako mi se čini da u zdravstvu ovih dana se više i više situacija ovog tipa, gde u stvari nadređeni su oni koji premeštaju dele rasporede kojima ne smeš da... Upravo zbog tog nekog stanovišta da dolaze na čelo tih ustanova po...
nečijem nalogu. E sad ovako, da mi ne bi ulazili u sad baš direktno, jer ne možemo mi ni da znamo sad šta je situacija, koliko trenutno, ovako taksativno, koliko trenutno ljudi je u štrajku? Ne mogu da vam kažem tačnu brojku ako mislite koliko ljudi izlazi napolje, jer mi štrajkamo u okviru ustanove i manifestujemo svoj štrajk ispred zdravstvene ustanove. Koliko ljudi se trenutno slaže sa vama? Koliko ljudi se slaže sa vama sa ovim što sad vi izlažete? Skoro, apsolutno ceo kolektiv. Postoji jedan mali broj ljudi koji naravno čine upravu, koji indirektno također žele da se ona razreši dužnosti, ne smeju javno da kažu, naravno, ali praktično može da se kaže da je ona ostala usamljena i sama u svojoj kancelariji i sa prozora gde posmatra sve zaposlene koji štrajkuju protiv nje. Mi smo zdravstvena ustanova, ne možemo izaći, to nije fabrika, ne možemo da zaustavimo rad, pošto je ona neprekidno negira štrajk i stalno poriče i kaže da on ne postoji, da smo mišetači. Iako su sve instance priznale, potvrdile da smo u štrajku i ministarstvo zdravlja i ministarka zdravlja i drugi ljudi, mi smo morali da obezbedimo minimum procesa rada sami kako bismo naše pacijente koji se sada nalaze na lečenju zbrinuli i omogućili im da nastavi, bolnica mora da radi i ne može. Postoji jedno čvrsto jezgro, to su štrajkački odbori koji broje između 50 i 100 ljudi koji su uvek na ulici i koji se organizuju da budu uvek prisutni. Ostale kolege se priključuju prema situaciji i mogućnosti jer su u posljednjim naletima, martovskim izlascima i štrajku, oko 50 ljudi je dobilo upozorenje pred otkaz zato što je izašlo na štrajk i zato što je mirno protestovalo bez ikakvih problema. Da li je štrajk vaše zakonsko pravo? Štrajk je zakonsko i ustavom zagarantovano pravo svakog od nas. I mi se pitamo kako može. Kolega je pomenuo da je umeđu vremenu bilo 4 do 5 otkaza. Neki su krenuli preko Ministarstva za rad da razreše taj problem, neki sudski putem. Ministarstvo za rad je poništilo otkaze. VD direktorka se opire tome. Naprotiv, čuli smo, imamo saznanja da je izbacila inspekciju Ministarstva rada i odbija kolege kojima je poništen otkaz da vrati na posao. Oni su već nekoliko meseci u čekanju. Čekajte. Znači, direktorka, VD direktorka je zapravo iznad, sad se ispostavlja, ne vas, već sistem. Jeste. A po vašem mišljenju ne radi u korist pacijenata, odnosno zaposlenika, krajnjih korisnika pacijenata. To ćemo sad ostaviti sa strane, jer mi to sad... Pa ne, samo pokušavam da razumem tvrdnju. Pa ako je situacija takva da imate kolektiv u kome svakodnevno imate premeštanja, svako od nas voli da ide kod svog lekara, potpuno je prirodno da naročito u psihijatriji timovi moraju da postoje. Timovi se prave godinama, napravi se kohezija između načelnika, lekara koji rade tu, medicinskih sestara i tehničara koji su vrsni i obučeni za taj nivo rada. Ako vi neprekidno razbijate te timove gde iskusni lekari postaju mlađi referenti, a lekari koji dolaze sa studija postaju načelnici nekome koji ima 15, 20 ili 25 godina specijalističkog staža, složit ćete se da to liči na dezorganizaciju. Ako dođete u bolnicu i započnete svoje lečenje, posle nedelju dana vas preuzme drugi lekar, jer ovaj prethodni je već premešten, završite lečenje sa trećim lekarom, porodice se pitaju ko leči. Kad se završi lečenje, našim pacijentima je izuzetno bitno da imaju kontrole. Oni moraju da imaju odličan odnos sa lekarom, kome veruju i sa kime se nastavljaju, da se druže, odnosno kroz kontrole, ta bolest se drži pod kontrolom. Lekari, često menjajući mesta, nemaju prava ni da obavljaju kontrole. Tako da nekad dođete u bolnicu na lečenje i nikad više nećete imati prilike do tog lekara, odnosno za ovih 5,5 godine, da dođete na kontrolu. Mi radimo dugo tamo. 20, 25, neki i 30 godina. Imamo veliki broj pacijenata koje godinama lečimo. Ti pacijenti unazad 5 godina nemaju prava da dođu do nas. Ne mogu da nas nađu. Zovu nas preko društvenih mreža. Mole nas da dolaze kod nas. Složit ćete se, svako od nas voli svog lekara. Odlazi kod nekog kome veruje, koga poznaje. Taj neko zna njegov problem, taj njegov zna njegovu porodicu. Lekar koji je započeo njegovo lečenje seća se kako je bilo prvi put, pa drugi put, pa treći put ili peti put. Ili je umeđu vremenu bilo redovnih kontrola i sve je išlo nekim svojim tokom. Znači, ako se sve to razbija i ako su neprekidne turbulencije u kolektivu, zamislite kakve su turbulencije tek kod naših pacijenata gde su ozbiljni mentalni poremećaji u pitanju, gde su porodice narušene. To je osim problem bolesti bolesnog čoveka, nažalost problem i porodice. Čak i, samo hoću ovo da vas pitam, čak i da sad mi sve ovo uzmemo i razmislimo, i ovo je prosto zdravorazumski, tako kako vi kažete, ali da mi ne sudimo, jer nismo mi ti koji treba... Kako uopšte dolazimo do situacije da kada ceo kolektiv ne želi nekoga koga vodi,
kada čak i ministarka zdravlja da preporuku da se to nekako razreši, da to se ne dešava. Znate što, to je sad već tu. Jer ako dođemo do nivoa ministarstava, koji su tu nekako da govore, odlučuju ili prelamaju u nekim situacijama, kako to sada ne može ni ovo da se reši? Mi smo osim razgovora sa ministarkom zdravlja, imali razgovore sa premijerkom, odnosno sa njenim zastupnicima, šefom kabineta premijerke, koji nam je u prvom razgovoru rekao, citiraću ga skoro bukvalno, nezapamćeno je da ministar zdravlja zahteva i podnese zahtev vladi za razrešenjem nekog VD direktora, znači nekog koji je u VD mandatu, a da se to ne dogodi. Ne postoji sumnja da će se rešiti. Ti razgovori su vođeni u decembru mesecu. Tada nam je objašnjeno ono sa početka našeg razgovora o koalicionim partnerima i podelama zdravstvenih ustanova i da se očekuje da koalicioni partner nađe drugo rešenje i da imenuje drugog kandidata. Čekajte, koja je adresa? Adresa je SPS. Tako je. Adresa je SPS i očekivano je bilo da se to desi. Bez ideje da sada pričamo samo jednu stranu priče, ja, ako mi dozvolite, ću pročitati šta je doktorka Stašević-Kaličić, zapravo direktorka, rekla. Odlučno demantujemo. VD direktorka, je vrlo važno naglasiti, nalazi se u 5,5 godina u VD mandatu, inače VD mandat traje 6 meseci, pa još jedno moguće 6, tako da ako bismo išli do sitnih detalja, praktično i nelegitimna VD direktorka. Pa dobro da vam kažem, to kod nas sad je već pitanje, zove me kako hoćeš, samo me nemoj razbiti, ali očigledno je čovjek, žena tu na toj poziciji i nema nameru da ode. Njeni argumenti zvuče ovako. Odlučno demantujemo navode nekolicine zaposlenih koji u saradnji sa nekim akterima političke scene, želim da vas pitam da li ste član neke partije, da li ste vi dakle sad ovde iz opozicije, vode kampanju zasnovano isključivo na lažima, čime značajno doprinose urušavanju zdravstvenog sistema. Tome u prilog idu i izveštaje ukupno. 32 kontrole nadležnih organa zakonitosti rada klinike, stručnog rada od oktobra 22. do danas. Nijedan od njih nije konstatovao nezakonitost ni nepravilnost u radu. Da li je ovo politički proces? Da li ste član neke... Komentarišite ovo. Ovo kad neko pročita, onda oni kažu pa možda... Da, može da posumnjam. Od prvog dana štrajka mi smo apsolutno rekli da smo apolitični. Nikakva doza, niti bilo kakva politikanstva ovde ne dolazi u obzir, osim sa njene strane, koja je više nego jasna. Ovde nastupamo strukovno. Da li među štrajkačima postoji neko ko ima politička neka uverenja? Verovatno postoji, ali to nije tema i nije predmet naših razgovora, niti iko ima prava na tu temu da se izjašnjava. Što se tiče takozvanih navoda ovih inspekcija koje su dolazile... To je tema, to je ono što je mene... Apsolutno ste u pravu. 32 kontrole nadležnih organa. I radujem se da je to jedno od pitanja. Nedavno je ministarka zdravlja gostovala na vašoj televiziji i bila vrlo decidna i jasna da ne odustaje od zahteva i da smatra da ima puno propusta u radu. Sve te inspekcije odlaze kod ministarke zdravlja. Ja sam potpuno sigurna da ministarka zdravlja ima dobar uvid kakav je ishod inspekcijskog nadzora. Da li je baš takav? Imate vi uvid? Imate vi uvid? Ne, mi nemamo uvid. Inspekcije obave svoja, odnosno inspekcijski nadzor i daju svoj izveštaj ministrima koji su ih delegirali i poslali da rade kontrolu. Tako da hoću da kažem, posle svega toga, ako je ministarka zdravlja izašla i zastupa i dalje smenu VD direktorke sa argumentima koje je navela, baš u ovoj televiziji, onda bi se očekivalo da je ona neko ko je referentan, da ima dobro uvid u to. Pitanje za vas dvoje. Mi često kada razgovaramo sa kolegama iz vaše medicinske branše, mi smo veoma zabrinuti ko će da leči nas i našu decu. Jer ono što znamo da je zapravo jedan od najvećih resornih problema medicinski kadar. Ja pretpostavljam da vama nije problem da nađete posao mi u inostranstvu, a i ovde privatno. To je jedan od razloga zašto smo se i uključili u štrajk. Možemo samo da pitamo i Nemanju. Pitanje je i za Nemanju. Ja ću vam reći lekarski deo, pa Nemanja će nastaviti ostali kadar. U vreme njenog mandata 25 lekara specijalista, doktora nauka, psihoterapeuta, magistara, docenta je napustilo kliniku i 4 psihologa. Umeđu vremenu i socijalni radnici su napustili. To je što se tiče visoko obrazovanih ljudi koji su nosioci posla u jednoj klinici. Ali baza i suština i broj
brojčano su moje kolege koje su svakodnevno 24 sata sa našim pacijentima. Kolega će vam reći koliko je srednje kadra i drugog kadra napustilo bolnicu. Ako jedan rukovodilac sebe naziva najuspešnijim menadžerom i otera 80 ljudi iz klinike za 5 godina, ja mislim da ne treba čovjek da bude mnogo upućen ili objektivan. To je cifra koja je realna i koja je pokazatelj. Bilo bi dosta dobro da uporedimo i sa nekim drugim klinikama, jer nemamo uvid koliko je ljudi otišlo zapravo iz ekonomskih razloga negde drugde. Ali u svakom slučaju voleli bi da čujemo Nemanju na ovu temu. Pa ovako, od medicinskih sestara i tehničara i viših medicinskih sestara i tehničara napustilo je 29 kliniku. Vrlo mali broj ljudi je otišao u inostranstvo i da je to bilo planirano. Znači, većina je napustila zaista zbog loših uslova rada. Možemo svi da neće posao. Opet imamo taj problem. Medicinske sestre i tehničari još lakše mogu da nađu posao. Potražnja za njima je ogromna. Klinika je inače konglomerat zaposlenih, zato što mi imamo dva sektora u Beogradu i Padinskoj Skeli. Imamo kuhinju, imamo kotlarnicu, imamo portire, imamo vozače koji razvode hranu. To su sve ljudi koji na isti način trpe kao i mi. Mi smo u situaciji da na posao dođemo ujutru, ukoliko izrečemo neki stav koji nije primeren i adekvatan. Poznata je, već postala je, nažalost, anegdota, neće oni meni zavrtati juče, nego ja vama i naučit ću vas pameti. To je neki vokabular koji kod nas kruži, ali i ti ljudi identično trpe. Znači, osim što mi, lekari, ne znamo gde ćemo i kako ćemo raditi, i ovi ljudi istu golgotu trpe. Kad se sve sumiralo i kad smo došli do toga da je naša klinika koja je opredeljena za lečenje mentalnih poremećaja, gde mi zaista volimo da radimo i radimo autentično tolike godine, na kraju ja 30 godina sam u klinici Laza Lazarević, deo klinike je u Padinskoj Skeli pretvoren u starački dom. To je vrhunac bio. Ljudi su tu u neadekvatnim uslovima živeli. Došlo se do nekih situacija da budžet Republike Srbije, odnosno svi mi, pa i vi, dvostruko plaćamo za ljude koji sede u bolnici. Njima nije mesto tamo jer nisu bolesni, nalaze se u stanju oporavka, ali je zgodnije da budu u ustanovi i onda klinika dvostruko prihoduje. Na konto toga što ih lečimo, jer smo bolnica, i na konto toga što ih čuvamo. Za to što ih čuvamo, plaćaju po 35.000 mesečno, odnosno budžet Republike Srbije izdvaja za te ljude koji se već leče o trošku zdravstvenog fonda, a mimo toga ne dobijaju ništa. Ono što je lepo, to je od kako je krenuo štrajk. Ipak su se uslovi za naše pacijente popravili. Od hrane koja je bila više nego loša, umeđu vremenu su se ipak uslovi popravili i u formi afirmacije lične, odnosno negiranja onog što mi govorimo, zaista su ovih dana ti pacijenti dobili malo mogućnosti da izlaze i da imaju neke vidove radne terapije i ostalih stvari i da budu uključeni u neki rad. Čekajte, hoćete da kažete da su zapravo vaši pacijenti koji su hospitalizovani bili zatvoreni, pa sada više nisu i sada imaju mogućnost radne terapije, da je to odluka jedne osobe? Jeste. Pa direktor inače sistematizuje i organizuje rad. To je uloga neko koje je rukovodioc u ustanovi. Dobro, to jeste živa stvar, ali sistematizacija jedne ustanove je nešto što postoji. Dakle, neko dođe pa preuzme. Organizuje rad. COVID je, nažalost, išao na ruku ovakvom zatvaranju pacijenata i našoj direktorki je to jako lepo leglo, jer svako ko se bunio je na kraju završio u COVID-u. Nemanja nije u prilici da vam kaže, ima tačan podatak. Psihijatri i naše sestre i tehničari su 70 meseci proveli u COVID-u. Prema tome, mislimo, bez ikakvih problema, rado, mi smo lekari i tu smo da pomognemo. Nije bilo uputno da idemo da pomognemo, uglavnom su ciljevi bili pokazni. Ali nema veze, opšti utisak i afirmacija i pomoć u takvoj situaciji je potpuno u redu i prirodna. Nažalost, kažem, COVID je išao na ruku da su pacijenti uglavnom bili zatvoreni po odeljenjima. Dnevna bolnica u Padinskoj Skeli koja je besprekorno funkcionišala, koja je ogromna podrška našim pacijentima, je potpuno zatvorena.
I na kraju, jedan od mojih kolega koji je trenutno vrlo aktuelan na društvenim mrežama, koji je nekad vodio tu dnevnu bolnicu, koji je jedan vrstan rep psihoterapeut, sigurna sam da ste imali prilike da čujete njegov apel i njegov oproštaj, je jedan od izuzetno kvalitetnih lekara koga pacijenti zaista vrlo su mu privrženi i poštuju i njegov autentičan rad sa njima vrlo vrednuju. On je dobio treće upozorenje pred otkazom zbog toga što pristaje, odnosno podržava štrajk i podržava promenu u ustanovi. Kad sve to podvučete crtu, 7 meseci zaista za nas, puno je za ustanovu, stres, ljudi koji su napolju, otkazi koji su napisani, 50 upozorenja koje su napisana, mediji su tu vrlo obratili pažnju, sada ona povlači neka upozorenja i pokušava da neke stvari revidira. I mnogo toga unazad pravi korake pokušava da revidira. Ali 5,5 godina takve diktature je zaista više nego dovoljno. Mi smo se zaista organizovali, uz nas su advokatske kancelarije, pravnici koji apsolutno poštuju svaki korak i apsolutno vodimo računa u svakim svojim nastupima da napomenemo. Ovo je strukovni problem. Znači, mi profesionalno nastupamo samo i isključivo u okviru organizacije i poboljšanja zdravstvene službe naših pacijenata. Naši pacijenti su najosjetljivija grupa, stigmatizovani, zaista u teškoj situaciji. Mi ne možemo da dozvolimo više poslovne propuste i ne možemo da dozvolimo nesavesna lečenja, gde naša direktorka telefonom ordinira terapiju, ukinula je pravo lekarima da budu lekari, ukinula je prava sestrama da rade. Znači, neko od kuće ko, ne znajući kako izgleda bolestan čovek, odlučuje kako treba da bude lečen, mislim da zaista ne da ne treba da bude VD direktor, nego ne treba možda još to što. Ja sam za to da verujemo i vama, ministarki, da ne sudimo o tome jer nismo tu da presudimo koju pravu. Mi smo tu da čujemo. Ustupili smo vam prostor ovde jer nam je ta činjenično stanje o procentualnom broju ljudi koji rade u vašoj ustanove, koji su se odlučili da budu protiv ili ne budu saglasni sa onim što neko ko je na čelu kako odlučuje, govori u prilog tome da možda je vreme da se obrati pažnja, pa evo čak i 7 meseci na tu i takvu situaciju. Stvari nas zbunjuju, ali tu smo da vas pratimo. Hvala vam puno. Hvala vam puno na vremenu koje ste odvojili i hvala što ste shvatili koliki je značaj klinike dr. Laza Lazarević. Mi smo uporište psihijatrije u celom regionu i moram da kažem da nas podržavaju kolege svih psihijatrijskih klinika, bodre i hrabre, ali i regiona. Šina, ja bih voljela da se vidimo sledeći put sa kolegama koji podržavaju rad direktorke. Pa da onda ukrstimo prosto dva mišljenja da bi mogli da donesemo. Sa velikim zadovoljstvom, ako budete organizovali tako nešto, ja ću doći i doneti dva registra dokumentacije. Imaćemo dovoljno vremena, nadam se, a vi istrpljenje, pa ćemo pregledati papir po papir. Iza mene ne stoji reč, stoji dokaz. Ani politička organizacija. Ni politička organizacija. Bavim se isključivo psihijatrijom. To je moj poziv i moj kolega. Hvala puno. Ja imam jednu muzičku numer, apsolutno ne relativizujući oblast kojom se bavite. Kada sam u bilo kakvom problemu i nekoj nestalnom, konkretno mirnom mentalnom stanju, ja se prizovem i prizovem neku dobru muziku. I ovdje ima jedna panova frula u ovoj pesmi Fernando.